pozivamo svih šestoro da se jave. Znači, mi smo sakupljali novac od građana odmah posle blokada. Mnogima smo platili, nijednog čoveka nismo ostavili samog. Pored nas to su činili i druge organizacije. Imali smo i svog advokata koji je pružao pravnu pomoć i organizovali smo druge advokate. Naša logika, znači, duh tih protesta je bio i blokada je bio solidarnost. Pozivam njih, molim vas i u vas, imate moj kontakt. Znači, ukoliko znate njihova imena, možemo i mi da ih dobijemo i kontaktiramo. Ne želimo da bilo ko sam trpi štetu. Neki broj ljudi je govorio, znači, nema problema, platit ću sam. Nekima smo mi plaćali i to je apsolutno u redu. Smatramo da je to bila zajednička borba, zajednička bitka, zajednički uspeh i da zajedno treba podnesemo i taj teret.